U pregledu tema dana pomaže mi dr. Ismail Musabegović, profesor Beogradske bankarske akademije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, dakle, danas pretežno razgovaramo o ekonomskim temama. Najpre, prodaja Komercijalne banke je svakako tema koja je u žiži javnosti. Dogovor pao, još se čeka ugovor. Dakle, saglasnost podrazumeva ocenu ispunjenosti svih uslova propisanih našim zakonom o bankama. Pregovori su nezvanično okončani, sva je prilika da je pitanje dana kada će Nova Ljubljanska banka postati većinski vlasnik Komercijalne banke. Ipak još niko pa ni Nova Ljubljanska banka od Narodne banke Srbije nije tražio saglasnost za sticanje vlasništva u još neko vreme najvećoj državnoj banci u Srbiji. Kako vi to kao ekonomski stručnjak tumačite? Znate šta, to je dogovor još ranije postignut pre više godina kada su Evropska banka za obnovu i razvoj, međunarodni EFC, International Financial Corporation, svetske banke i dva svetska fonda, jedan nemački, jedan švedski, uradili dokapitalizaciju i dogovor je tada bio da će do kraja 2017. svi akcionari, uključujući i državu, prepustiti, odnosno privatizovati banku. To znači da je ovo uobičajeni nastavak tog procesa. Sama banka i novi vlasnik, koliko je meni poznato, NLB, gde Slovenija ima oko 25% kao država vlasništva. Interesantno da je NLB u stvari 62% američki kapital, da je Bank of New York Mellon vlasnik NLB grupe, znači skoro dvotrećinski. Tako da je to, mislim, za Srbiju dobro da makar i indirektno američki kapital počne da dolazi u finansijskom tom delu i u Srbiju, što podrazumeva stabilnost celog finansijskog sistema. Druga tema o kojoj danas govorimo i koja svakako priloči veliku pažnju u Srbiji, to je prosečna plata u Srbiji, odnosno visina prosečne plate u Srbiji koja je premašila 500 evra u decembru 2011. Dakle, prosečna neto zarada u Srbiji u decembru prošle godine iznosila je 59.722 dinara, a bruto zarada 82.257, saopštio je Republički zavod za statistiku. U poređenju sa istim mesecom prethodne godine, prosečna neto zarada veće za 14,1% nominalno, odnosno za 12% realno, a prosečna bruto zarada nominalno je bila veća za 14%, a realno za 11,9%. Dobro, to je samo nastavak trenda povećanja standarda građana Srbije. Mislim da je to dobar pokazatelj da se ide u dobrom pravcu. To znači da svi makroekonomski indikatori govore da Srbija u ekonomskom smislu napreduje. Sad, u Beogradu takođe boravi misija Međunarodnog monetarnog fonda koja razgovara sa predstavnicima države o aktualnoj fiskalnoj, monetarnoj i ukupnoj makroekonomskim, u stvari, ukupnim fiskalnim, monetarnim i ukupnim makroekonomskim kretanjima, ali i o projekcijama i izgledima za budućnost, odnosno za naredni period. Kako vi to komentarišete? Ja smatram da MMF ima značajnu ulogu, posebno u poslednjih nekoliko godina. To vam je kao neka eksterna kontrola. Vi znate da podaci koje države daju mogu biti na ovaj ili onaj način tumačeni. Ako imate nekog koji je tako kredibilan kao što je Međunarodni monetarni fond i koji potvrđuje sve ono što dobijamo kao zvanične podatke, onda povećava se neka sigurnost. Dok se neke naše institucije potpuno te kontrolne ne izgrade, mislim da je korisno za Srbiju da ima neko ko je eksterni, pod navodnicima, ne kontrolor, nego revizor. Znači onaj ko pregleda sve ono što se u jednom državnom finansijskom izveštaju pojavlja. Svakako, tu je važno i ono što su projekcije, tako da šta će se događati, jer u ekonomiji je najvažnija stvar predvidljivost. To je jako bitno i ako imate takvu neku politiku ekonomsku koja je povoljna i koja gradi taj neki okvir u kome se kreće privreda, jako je važno za privredu da sve što se dogodi, da nema nekih iznenađenja, da bi svaka pojedinačna kompanija ili privreda ukupno mogla da se pripremi i da planira svoje aktivnosti u najboljem smislu.
S tim u vezi, guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković je rekla da Narodna banka neće menjati ni pravac, ni smer, da će nastaviti da bude čuvar stabilnosti, da će delovati proaktivno i da će nastaviti da bude lider u oblasti inovacija. Kako to komentarišete? Pa mislim da je guvernerka potpuno u pravu da je ta institucija postala respektibilna institucija u poslednjih 6-7 godina, da vode dobru monetarnu politiku, da ono što je važno je stabilnost celog sistema, stabilnost kursa, stabilnost cena koje sprovodi Narodna banka kroz svoju monetarnu politiku. Jeste, Narodna banka ima neke aktivnosti koje su čak uvedene pre nego što su i neke centralne banke Evrope uvele, tako da je ona vrlo aktivna, vrlo prati tehnološke, finansijske trendove, tako da su noviteti koji su uvedeni u naš finansijski sistem, koji je inače jako regulisan i kao glavni regulator je normalno Narodna banka, ne razlikuje se od evropskog finansijskog sistema, evropskog bankarskog sistema, što znači da naše banke posluju principima onim kakvi su i u Evropi, što je dobro za korisnike, odnosno za nas kao klijente banaka. U Londonu je održan investicioni samit za Zapadni Balkan koji organizuje Evropska banka za obnovu i razvoj. I na tom samitu Srbija je uvrštena, da kažemo, u sam vrh i, da kažemo, destinacije u kojima je dobro investirati zapravo. Dobro, Srbija već nekoliko godina predstavlja dobru destinaciju, investicionu destinaciju, upravo zbog ovih svih makroekonomskih indikatora koje prate investitori. Investitori neće doći u bilo koju zemlju, osim ako to nije neki špekulativni kapital, ali pravi investitori dolaze u zemlju koja ima potencijal da se razvija, koja je stabilna, koja ima stabilnu ekonomsku politiku i to je normalno. I ceo trend taj koji zagovara Evropa, odnosno Evropska banka za obnovu i razvoj je u stvari to umanjenje važnosti granica kao nečega što sprečava slobodan protok i ljudi i kapitala i svega što čini nas kao zemlju koja živi u nekom globalnom ili makroekonomskom sistemu. Sljedeća tema posebno zanima penzionere, a to je da je ministar financija Siniša Mali pre dva dana najavio da će švajcarska formula za izračunavanje penzije zapravo biti modifikovana tako da penzioneri imaju veće penzije. Kako izgleda taj model? U suštini, ono što je bitno sa makroekonomskog nivoa, to je da ukupan fond penzija ne pređe 10% društvenog proizvoda, bruto društvenog proizvoda. To što je otprilike i standard u Evropi. Mi smo trenutno u tom rangu gde ceo obim fonda penzionog je otprilike oko 10% bruto društvenog proizvoda. Pošto imamo određene i dobre stope koje su dobre, ali mogu i više da budu ili veće rasta brutodruštvenog proizvoda, taj element može da se uključi u tu modifikovanu formulu, jer penzije rastu po osnovu inflacije i prosečnih plata. Znamo da Narodna banka kontroliše inflaciju i inflacija je ispod 2%, što je jako dobro za ekonomiju. Tako da taj deo je relativno manji zbog niske inflacije. Deo koji je prosečna plata je u redu, ali taj deo koji prati u suštini rast brutodruštvenog proizvoda, ako bi, na primjer, naš brutodruštveni proizvod, a ima šanse da se u sljedećih nekoliko godina povećava po stopi 4, 5 ili čak preko 5%, onda bi taj deo koji je uvek 10% bio veći, što znači da bi bilo više novca, a da se ne probijaju te zbog ekonomske stabilnosti celog finansijskog sistema, da se ne probija taj procenat otprilike oko 10% bruto društvenog proizvoda za penzije. Znači, kako bude rastao bruto društveni proizvod, tako će se, ukoliko se uključi taj deo, rasti i fond penzioni koji će omogućiti da penzije rastu po tom modelu u skladu i sa rastom cele ekonomije, cele privrede Srbije.
Evo da kažemo da će u nedelju početi Kopaonik Biznis Forum. Zašto je on važan ove godine? Šta je u fokusu? Ja mislim da je on, ili po mom mišljenju, on je važan zato što je to događaj gde se susreće politika i ekonomija, da u tih 3-4 dana se razmene mišljenja, upoznaju se jedni sa drugim u smislu šta je ono što država planira da uradi, što je jako važno za poslovni svet i ono što poslovni svet smatra jako važnim da bi država trebalo da se uključi u određene rešavanje ili poboljšanje nekih uslova poslovanja. To generalno je neformalno, ali u suštini je formalno zato što ipak neke informacije idu od politike prema ekonomiji i od ekonomije prema politici. Svakako tu je uključena i akademska zajednica i značajni profesori koji će učestvovati u radu foruma. Evo, na današnji dan pre 19 godina preminuo je Dragoslav Avramović, deda Avram. Da se podsjetimo po čemu ga pamtimo. Pa to je čovek koji je stvarno ostavio dubokog korena ili utiska prema našoj zemlji, zato što je on u suštini uspeo da hiperinflaciju svede na uvođenjem novog dinara. Nažalost, njegova politika je trajala relativno kratko, nažalost po sve nas. On je posle 2 godine, ja mislim, smenjen. Ono što je bitno, to je da on nije dozvolio tada popularni metod monetarne ekonomije, a to je štampanje novca, odnosno pravljenje te primarne emisije i štampanje primarne emisije bez pokrića. I mislim da je politički tada platio glavom tu svoju odluku, ali je u ekonomskom smislu doprineo da se hiperinflacija potpuno smanji, ukine ili prestane, a da je od tada ekonomija mogla da nastavi nekim boljim tempom. Nažalost, ja mislim da posle njegovog odlaska sledeći guverneri nisu bili toliko uspešni, naročito pri kraju 90-ih i početkom 2000-ih. Nastavljamo da prelistavamo dnevne novine. Dakle, olakšice za trgovinu voćem i povrćem u regionu. TIVAT, zajednički komitet CEFTE, doneo je juče u TIVTU odluku o olakšavanju trgovine voćem i povrćem u regionu CEFTE, a pomoćnica ministra za trgovinu Srbije, Olivera Jotić, je rekla da je Srbija i na tom primjeru, uprkos taksama Prištine na srpsku robu na Kosovu i Metohiji, pokazala da veruje u slobodnu trgovinu i uklanjanje svih barijera. Kako komentarišete to? Pa da vam kažem, ja već sam rekao, cela Evropa, odnosno i ovaj investicioni forum u Londonu pokazuje da su granice u stvari za ekonomiju problem, da njih treba preskočiti, da sve te mere koje određene lokalne države propisuju, koje u suštini sprečavaju protok, naročito robe, kapitala, ljudi, je problem i svaka inicijativa i CEFTE i posebno za te proizvode koje je ročnost kratka i koji moraju biti transportovani da bi bili korišćeni u relativno kratkom roku je vrlo značajna. Mi kao zemlja u kojoj je poljoprivreda je značajan ekonomski faktor, je važno da se i ti proizvodi lako i brzo transportuju, da dođu do krajnjeg korisnika, da budu izvozni element naše ekonomije. Sljedeći naslov kaže kreditna podrška od 15 miliona evra malim preduzećima. Za male i srednje preduzeće u Srbiji obezbeđen je bolji pristup finansiranju zahvaljujući kreditnoj liniji Evropske banke za obnovu i razvoj od 15 miliona evra Banci Inteza Beograd za kreditiranje privatnih preduzeća. Najmanje 60% ukupnog iznosa kredita namenjeno je za ulaganje u oblasti zelene tehnologije i energetske efikasnosti. Šta to znači? Ceo trend savremenih financija je ta green banking ili zelena ekonomija. To je ono što u svakom slučaju pomaže zaštiti životne sredine i poboljšava zdravlje svih nas. Tako da je to oblast koja je jako važna. Nosioci, pored države koja mora da ima strategiju, u tome su i kompanije,
pre svega one koji su zagađivači, da ne budu više zagađivači, a da novi koji se otvaraju, koji razvijaju posao, takođe ne utiču negativno na ekologiju koja je jako bitna i budućnost ove zemlje će zavisiti, naši vodni resursi, zemljište, sve će zavisiti od toga koliko ga čuvamo, koliko ga pazimo i ono što ćemo ostaviti našim naslednicima. Takođe, jedan od naslova kojima piše dnevna štampa jeste da je gorivo pojeftinilo, a zlato s druge strane nikad skuplje. Koronavirus snažno se osetio na svim svetskim berzama, jer investitori rasprodaju akcije i sele ulaganja u sigurnu imovinu. Masovna prodaja akcija dovela je do naglog i velikog skoka cene zlata od 2,5%, a na sedmogodišnji maksimum od 1680 dolara po unci, odnosno 54,1 dolar po gramu. Tako je. Koronavirus je veliki izazov i velika pretnja. Tako da, u zavisnosti kako... To je pre svega humanitarni problem. Znači, ekonomija će to rešiti u kraćem ili dužem roku u zavisnosti kako se bude rešio sam virus, odnosno koliko će trebati vremena da se on stavi pod kontrolu, ali on veoma opasan za globalnu ekonomiju. Kako utiče na berzu? Pa, do prošle nedelje mi smo bili iznenađeni, mi na fakultetu, na Beogradskoj bankarskoj akademiji imamo dealing room koji prati berzu u realnom vremenu i mi pratimo svaki dan ono što se dešava na berzama. Do prošle nedelje su berze ignorisale ova sva upozorenja koja koronavirus može da izazove, a to je pre svega prekidanje tog lanca snabdevanja koji kao domino efekat posle ruši, jer je Kina generator svetske ekonomije sa svojih 2500 milijardi izvoza i 2500 milijardi izvoza i 1600 milijardi dolara uvoza. Znači ona generiše i ona je ogromno tržište. Kad takva jedna sila zaustavi ili uspori rast, to će sigurno da se reperkutuje na sve ostale ekonomije u svetu. Znači da berze su bile mirne i onda ponedeljak, koji je već proglašen crnim ponedeljkom, Dow Jones je pao preko 1000 poena, juče je takođe padala berza blizu 900 poena, danas već to je mirnije, za sada jutros. Berza u Japanu je pozitivna, Singapur je pozitivan. Kako će tako razvijati se dan, tek ćemo videti. Ali ono što je iskustvo naše, da je kada je bio SARS virus, tada su berze naglo pale, ali su isto tako brzo se i vratile. Tako da verovatno iščekivanja investitora u svetu i uopšte je da će se brzo vratiti, ali dok se ne vrate berze, kapital je nešto što je najplašljiviji na svetu, ono traži gde ide. I to je obično zlato i zato je skok zlata. Smanjenje tražnje za naftom u Kini je prouzrokovalo pad cene nafte, tako da je, ajde da kažem, to pozitivno za nas za sada, jedino pozitivno koje ja vidim od potencijalnih problema koje može da izazove koronavirus. I još jedan naslov za kraj, nov ombudsman Univerziteta u Beogradu, profesor Mladen Milošević. Novi ombudsman Univerziteta u Beogradu odlučio je današnjoj sednici Savet Univerziteta u Beogradu. Mladen Milošević je vanredni profesor Fakulteta bezbednosti, a na mesto ombudsmana došao je posle profesora Branka Rakića. Pa dobro, to su kadrovske promene na univerzitetu, uvek dobro došle, nova lica, novi izazovi, nove ideje, tako da svakako univerzitet treba i mora da napreduje u svakom pogledu. Najlepše vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vam na pozivu.